Turajev, idemo mi odigrati ovaj potez. D5. Dama D5. Protiv Turajeva vjerojatno neki Rus. Skakač, dama D6, skakač F6. I sada ovo što vas ja pokušavam naučiti, igram lovac G4. Da vidimo gdje će. Aha. Dobro, onda ćemo mi ovako. Sad ga ja malo tu plašim, kao da ja ću nešto ono. A to je zaplašivanje u stvari. Ajmo ovako. E sad već možda bi ja to i uzeo. Mislim ovog, pa on će meni to... Da vidim gdje će ići u stvari, za početak. Da mu uzmem tog pješaka pa da se grčim sa ovim. Ne mogu baš, ne smijem još. NTP. Ajde ovako. Nisam smio jer mi visi odmah i ovaj i tu bi ušao u probleme. Ja sam mislio da stignem kon D4, ali ne stignem. Ništa, vratimo se gdje smo bili u početku. Sad ću morati nekako se skakaš D5 ovo kad bi mi uzeo CD pa da ga ja tu tlačim po celini, to bi bilo dobro. Ali vidjet ćemo kako će on to, šta on tu razmišlja. Šta i kako i kome. Opa. O, čudnog li poteza. Ništa, uzet ćemo mu nešto tu. A evo, došlo je samo od sebe. Ono što sam priželjkivao. Znači, ja sam se očistio ovog skakača da mi ga ne može napasti. A sad ću ja top C8. Top C8 i tu ima još nekih resursa možda. Tako je, odmah zna šta ga čeka. To mi se sviđa, takvi mi se sviđaju. Znači, vidi, šta to. To. Ništa, pričekat ćemo ga još malo, nek se kiseli, da vidimo gdje ću. Da li ću možda sa A5, da li sa A6, da li sa B6 igrati. Je tu postoji varijanta, aha, sad on tako, znači on to tako, dobro, ja ću H6 za sada. Ono će F4. Dobro, ja ću i dalje ovako, stidljivo malo. Što znači SF5? A tako će. A, to će, to bih htio on. Pa da ovdje oživi ovoga. E, brajo, da vidimo. Da li će to brajo dozvoliti? Neće. Ajde, ovako ćemo. Brajo ovako, pa F5. Ovo je moj sad sta do danjega baš loš. I sada bi mogli ovako. Dobro, tako da idemo čime ću uzeti. Ja to sad prijetim ovdje, ali možda i LD6 bi promijenio bi ovoga, možda. LD6 ili skakač na D5. Ajmo skakač na D5.
skakaš na D5, ovako čini mi se interesantno, pa ću ja onda igrati nešto. Pa možda lovac G5 ovako mi se sviđa, pa sam nekim varijantama. Sad ćemo vidjeti kako će to ići. Ovako. Čime će to? Aha, o, fino. Da li ja smijem to? Ali smijem to u stvari. To. A neće mogu dama B3. Znači neće dama B3, nego će ovo. Dobro. Dobro, Miško. Ajde, Miško, dobro. Sad smo ga malo tu, kako da kažem. Sad mogu ja i to P8, u stvari, to je ovako. Dama tu. Malo ga tu pičimo, na C3 držimo. On će to tako, dobro. I sad ću malo to P8, pa da ja mogu u nekoj varijanti, aha. Vidi. To D6, ja to P3. Dobro, ajde. Da li sam ja tu dobro vidio sve? To se pitanje postavlja. Pa možda i nisam baš sve, ima dama D5, vrlo, vrlo jako. Vrlo jak potez, dama D5, da. Sad ja šah tu. Aha, mogu dati ovog, dobro. Dobro, to ćemo riješiti. Nekak da. Aha, on će to žrtva dama. Ovo, ajmo ovdje. Ovako. Pa sad ovako. Malo sam ja zeznuo tu, to je očito. Aha. Aha. Dobro, sad ćemo mi onda ovog uzeti ovako. To P7. Pa to. Dobro, kralj mu je loš, da ne kažem loši od moga. To je vrlo važan faktor. I sad kad ja uzem ovog, daću mu šah. Dobro, to ništa. Mislim da imam šah, pa na to šah. Ako ode u dubinu. Tako da, zanimljivo je, ali ipak zna se ko je gazda u kući. U kući ici. I onda mat dama H1. Aha, zauzima dijagonalu. Zauzima dijagonalu, ja tu. Ja tu prijetim šah. Ili ovaj šah. Neka bira. Što na šah? Što je našao? Imam ovaj šah koji nije iskontrolirao. Imam onaj šah u ćošku. U ćošku koji nije nikom na trošku. Eto. Dobili smo Turajeva, jer na kralj H2 je dama H1 mat. Može i to, pa i da, za estetski utisak. Eto, opet, pozdrav svima i očekujem nekakve i lajkove i upise i sve ono što ide uz to. Pozdrav!